Jabuko moja, jabuko, da si samo malo više gar nikla, sve bi bilo drugačije. Šta je toliko zagledaš, komšija? Kad znaš da je jabuka moja, samo moja i tačka. Ama slušaj ti mene, komšija, koliko ti puta moram reći da je jabuka moja, samo moja. Stani malo, komšija, stani. Kako bi bilo da se mi nagodimo? A kako ćemo se mi nagoditi? Evo ovako, sutra ćemo protresti jabuku. I sve što padne na moju njivu je moje, a sve što padne na tvoju njivu je tvoje. Jel valja ova? Valja. Vala, humor se od jutros. Šta sam posla vidjela? Trči na vodu, trči u štalu, pa do snogu. Jah, draga Fatima, i ja, Boga mi od jutra dok malo uzirat, malo progovori sa Sulju. Kad kući, evo već podni. Nego slušaj, bio sam tamo u Grabovici, pa vidjeh ona naša jabuka već zrela. Kad tamo, a ono i onaj Meho, koji hoće reći da je jabuka njegova. Vala, Hasane, dobra se vidi taj u našoj njivi. Ma neka, ipak smo se nekako dogovorili. Hajde, Boga ti mi kaži kako se možeš sa njim dogovoriti. Evo ovako, sutra ćemo protresti jabuku. I sve što padne na moju njivu je moje, a sve što padne na njegovu njivu je njegovo. Moj Hasane, Hasane. Dobre, sad mi Hasane će za u njihovu pogodbu. Sad ću ja naše komšiju Mihu preveliti, pa ćemo mi imat više jabuka za nas. Ha, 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 ha. Pametna sam ja žena. Komšija, komšija! Hajde da tresemo jabuku. Čekaj, stani malo, Hasane. Šta ste valiju? Važi li na jučerašnji dogovor? A važi. Pa hoćemo li onda? Hajde. Šta to pade tako teško u tvoju avliju, komšija? Teško kažeš. Ja, pa to je tvoja žena, komšija. Šta ćeš bonahiti i ja tamo, deder, odmah pređi ovamo. Neće moći, komšija. Šta ja da ne biju? Reći li ti ono da sve što padne u tvoju avliju neka bude tvoje, a sve što padne u moju avliju neka bude moje? To je bila reč o jabukama. Čekaj, pala tvoja žena. S jabuke. Jabuke kažeš, a? Stani, evo tebi sve jabuke, samo meni vrati moju Fatimu. Hej, ti moj komšija. Pogodba je pogodba. Vidi sad muke moje, da ostadoh bez jabuke bio bi si sretan, ali tugo moja velika, ostadoh ja bez rođene žene.